Potpuno je simptomatično da u uslovima pandemija koronavirusa mi uzore u ponašanju ne tražimo niti u Rusiji, niti u Nemačkoj. Jer barem do sada, kada su god bile ovakve ili slične situacije, društvo i država su se ponašali tako da su ključne saveznike u krizi pre svega tražili u Rusiji, a sa druge strane, što se medicine tiče, od uvek smo se ugledali na nemačku medicinu i čak u narodu postoji to jedno uvreženo mišljenje da je nemačka medicina najbolja medicina na svetu, što po mnogim kriterijumima zaista i jeste. Ono što je pak zanimljiva situacija jeste da, na primer, Nemačka u uslovima epidemije koronavirusa nije uvela policijske časove, nije uvela vanredno stanje, nije uvela zabranu kretanja, nije uvela ni jednu od tih teško represivnih mera kojima se masovno stanovništvo tera na karantin. Naime, oni su uveli vrlo brzo i drastično pre nas zabranu rada kafićima i objektima gde se okuplja više ljudi. Međutim, dozvolili su kretanje na ulicama, dozvolili su naravno i omogućili da njihova privreda i industrija apsolutno radi. Jedina preporuka koja postoji jeste preporuka o smanjenoj komunikaciji među ljudima, a opet kada zatvorite kafiće i kada zatvorite ona mesta na kojima je ta masovna komunikacija česta, onda ste je u neku ruku i onemogućili. I kao što svi vidimo, po svim parametrima Nemačka sasvim solidno prolazi kroz ovu epidemiju koronavirusa. Takođe i Francuska na sličan način reaguje, opet bez zatvaranja ljudi u stanove, bez masovnog karantina, bez policijskog časa i tako dalje. Dakle, čak eto i Francuska, koja nam je i prijateljska država, nije odreagovala na način na koji reagujemo mi. Sa druge strane, Rusija, na koju smo se od uvek ugledali i koju zaista smatramo bratskom, se opet ponaša drastično drugačije u odnosu na nas. Nemaju karantine, nemaju policijske časove, nemaju masovnu histeriju, nemaju ništa od onoga što odlikuje aktuelni moment u Srbiji. Međutim, imaju snažne reakcije države prema onima koji, na primer, pokušavaju da trguju sa ovom nesrećom koja je zadesila čovečanstvo, pa videli smo onaj snimak u kome Vladimir Putin traži oduzimanje licenci za sve one koji su drastično podigli cenu zaštitnih maski u odnosu na ono što je bilo pre epidemije, a pak sa druge strane videli smo da je naša vlast donela odluku da cenu maski limitira na 120 dinara, iako je pre epidemije ta cena bila između 20 i 30 dinara. Dakle, za razliku od Rusije, na neki način naša vlast legalizuje lešinarenje i zaradu na ovom problemu koronavirusa. Takođe, mi smo kao stranka, Narodni slobodarski pokret, odlučili da na neki način aktivno sudelujemo u borbi protiv ove epidemije. Naime, prva stvar koju treba reći jeste da svi volonterski centri koji su otvoreni u Srbiji su mahom otvoreni samo i isključivo za članove i simpatizere Srpske napredne stranke. Mi smo na više mesta slali svoje članove da se pridruže volonterskim centrima i uglavnom, na neki volšeban način, baš ti ljudi koje smo mi slali nisu bili prihvatani i nisu pozivani da učestvuju u tim akcijama koji ti državni volonterski centri rade, tako da mi zaista imamo osnovanu sumnju da se i volonterski centri koriste za neku vrstu promocije vladajuće garniture. Naravno, o tome ćemo više pričati kada bude prošla cela ova problematika i vanredno stanje i kada budemo prikupili sav potrebni materijal da bismo ga prezentovali javnosti. Dakle, pošto već ne možemo da budemo u tim volonterskim centrima, onda smo mi odlučili da otvorimo naše sve kapacitete i stavimo ih na raspolaganje običnim ljudima koji u ovom momentu, u vanrednom stanju, imaju probleme. I već ste videli da smo prvi reagovali na problematiku zatvaranja granica za srpske državljane i ukazali smo na to da van države Srbije trenutno ima desetine i desetine hiljada naših državljana kojima je onemogućeno da se vrate u otadžbinu, a oni to žele.
Vidimo ove snimke sa mađarsko-austrijske granice. Brojni ljudi u Mađarskoj su ostali bez posla koji su radili preko agencija i sada ne mogu da se vrate ovde. Slična je situacija u Slovačkoj. Mnogi ljudi su zarobljeni u Nemačkoj. Vidimo i ovu problematiku sa ljudima, turistima koji su zarobljeni po aerodromima širom sveta. Dakle, postoji ozbiljan problem sa time. Mi smo na njega ukazali, pritiskamo vlast konstruktivnom kritikom da se taj problem konačno reši. Nažalost, još uvek nema konkretnih rešenja. Ambasade po Evropi kontaktiraju sa tim našim ljudima, srpskim državljanima koji žele da se vrate, a sada nemaju mogućnosti, međutim, iza kontakta i iza te osnovne komunikacije ne postoji bilo kakva reakcija. Takođe, ukazali smo i ponovo ukazujem na problem da jedan broj ljudi, pre svega ratnih vojnih invalida i ljudi iznad 65 godina koji imaju otežano kretanje, ne mogu da podignu svoje invalidnine. Mnogi ljudi nemaju mogućnost, odnosno nisu uzeli kartice da mogu da odlaze na bankomate, nego imaju samo ono osnovni račun u pošti i tamo podižu svoju nadoknadu za invalidninu. Sada su onemogućeni da to urade. Dakle, meni se javio konkretno Stevan Simić iz Ugrinovaca, i čovek ima problem. On je ratni vojni invalid iz Mirkovaca i čovek ima problem. I nije jedini, dakle, mnogi ljudi se javljaju sa sličnom problematikom. Dakle, država bi trebala da se pozabavi i ovim konkretnim slučajima. Takođe, ukazivao sam još davno pre izbijanja epidemije da je Srbiji potrebna koncentraciona vlada nacionalnog jedinstva u kojoj bi ušli vodeći stručnjaci iz raznih oblasti koji bi omogućili da se država i narod kroz pandemiju, odnosno kroz ovaj krizni moment, provedu na adekvatan način. Jer pazite, sem brige za živote najmilijih u ovom momentu dok konkretno epidemija traje, posle toga će nam se javiti drastičan i još gori problem sa ekonomijom. Sve ono što je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ovih dana pričao oko ekonomije u Srbiji, naprosto nije tačno. Da ne iskoristim neku težu reč. Prvo, pad naše ekonomske, odnosno naše industrijske proizvodnje, odnosno ukupne naše privrede i ekonomije od 2%, za razliku od nemačkog pada od 5%, ne znači da smo mi nešto bolji. Prosto njihovi parametri su bili suviše dobri i onda je normalno da na njih kriza utiče jače. Dakle, mi nemamo industriju. Znači, predsjedniče Srbije, nemamo industriju. Nemate industrijsku proizvodnju. Ne možete da pokažete ni jedan industrijski pogon u kome se nešto proizvodi. Jer čak i ono, to malo industrije što imamo, na primjer što sklapamo Fijata u Kragujevcu, oni su davno pre korone poslali ljude na prinudne godišnje odmore. Dakle, nemamo industrijsku proizvodnju. Glavni sektor koji u Srbiji postoji je sektor usluga. Sektor usluga je sada najugroženiji. Frizeri, kafići, male prodavnice i ostale usluge su sada zbog epidemije zatvorene. Svi ti ljudi plaćaju zakupninu za svoje prostore, plaćaju radnike, plaćaju sve dažbine državi, a ne rade. I pitanje je koliko dugo neće raditi. Dakle, šteta kod njih će biti enormno velika. Drugo, zbog toga što mnogo ljudi iz inostranstva neće ući u Srbiju ove godine, naših ljudi, gastarbajtera, mnogo ćete manji priliv imati deviza direktno u kešu koji dolazi zajedno sa njima kada oni dolaze u Srbiju. Više milijardi evra godišnje na taj način uđe u našu zemlju od doznaka iz inostranstva, sada toga nećemo imati, odnosno nećemo imati u tom obimu. Opet će to na sektor usluga najviše uticati, gde i postoji najveći broj zaposlenih kod nas. Dakle, problem će biti ozbiljan i veliki. I džabe vi držite konferencije za medije, džabe čas vičete, čas govorite tiho, dakle, ništa to neće promeniti situaciju. Videli ste da čak i vaši najbliži saradnici, poput Tončeva, kome ste vi lično, što je kuriozitet u evropskoj politici, bili na otvaranju privatnog hotela Nice u Nišu, vi lično ste bili zajedno sa državnim vrhom, taj čovek je otpustio 60% zaposlenih u firmi.
Dakle, čak ni vaše najuže rukovodstvo, ljudi sa kojima vi vodite ovu državu, a Tončev je jedan od tih ljudi, jer postoje brojna svedočanstva i fotografije, čak i vaših zajedničkih druženja u Beču. Otvaranje hotela na kome ste bili privatno, opet ponavljam. Čak i takav čovek je otpustio 60% zaposlenih. A možete zamislite, oni koji nisu toliko bliski državnom vrhu, šta oni rade i koji problem oni imaju i na koji način oni tretiraju svoje zaposlene. I mi smo kao stranka, ja lično, ukazali na otpuštanje preko 100 radnika u fabrici obuće u Apatinu. To je jedna italijanska kompanija koja je kupila bivšu kompaniju Dunav i sada je dala otkaze za 100 zaposlenih. Otkazi su dati tako da je do 3. aprila su na prinudnom godišnjem odmoru, ukoliko do tada ne prođe vanredno stanje, onda automatski prelaze na biro. Dakle, još nedelju dana su zvanično zaposleni, posle toga, ako ne prođe vanredno stanje, a po svemu sudeći neće, bit će otpušteni. Dakle, to su problemi. I zbog toga je ta koncentraciona vlada bila potrebna pre izbijanja pandemije. Da se donese drugačija odluka o prolaženju kroz uslove epidemije. Jer ja sam namerno naveo na početku obraćanja i Nemačku, i Francusku, i Rusiju. Dakle, velike evropske države i velike evropske nacije koje su na drugačiji način tretirale koronavirus, koje su se na drugačiji način postavile u odnosu na tu problematiku. Pa nemojte mi reći da predsjednici tih država, ili vođe tih država, Putin, Merkelova i Macron, više, odnosno manje vole svoju naciju od vas, predsjedniče Srbije Aleksandre Vučiću. Pa vi nam ovde stalno pričate da zbog mojih roditelja, eto, koji su stariji od 70 godina, i zbog moje dece, vi ovo sve radite. Pa nemojte to raditi ni zbog mojih roditelja, ni zbog moje dece. Dakle, jer ne radite dobro, ni za moju decu, ni za moje roditelje. Ni za bilo čije roditelje, ni za bilo čiju decu. Ugledajte se na Putina, Lukašenka, Merkelovu i Makrona. Oni su drugačije odlučili da sprovode mere u koronavirusu. Drastično drugačiji. I oni će više očuvati ekonomiju i sačuvat će podjednak broj života kao i vi koji ste uvodili budalasta vanredna stanja, policijske časove i razne druge mere koje su budalaste, loše. Nemate dobre saradnike, to je više nego očigledno. Ne govorite često istinu, to je više nego očigledno. Činjenica je da je korona došla pre raspisivanja izbora, dakle to je i priznala gospođa Darija Kisić na RTS-u, pa posle sutradan opovrgla očigledno pod pritiskom vrha vlasti. Činjenica je dakle da ne donosite dobre odluke, pogotovo u uslovima vanrednog stanja, kada ste suspendovali sve institucije, kada ste suspendovali zakone i kada jedna neformalna grupa za koju ne znamo koje čini, sprovode mere za koje ne znamo kakve konkretne rezultate daju. Jer mi nemamo uvid u stvarne informacije, jer nemate obavezu u vanrednom stanju da javnost o tome izveštavate. Dakle, mi živimo sada fikciju, paralelnu realnost u kome nas svi i drugi članovi državnog vrha uveče obaveštavate o nekakvim podacima za koje niko živi ne može da proveri da li su tačni. A iz dana u dan se potvrđuje da ono što je rečeno pre 5 dana je bilo netačno i da ono što je rečeno pre 3 dana je bilo netačno i tako u nedogled. Dakle, nije dobro. Još uvek nije kasno da se stvari isprave. Pozovite stručnjake, ali prave stručnjake s integritetom koji neće da vam klimaju glavom na sve što vi pričate, nego koji će stati i reći ljudi ovo nije normalno. Dozovite vojne stručnjake da vam objasne da se koronavirus ne uništava tako što vojnici nose vatreno oružje, nego tako što angažujete jedinice ABHO-a koje treba da rade trijažu, određene karantine, da rade dezinfekciju prostorija, da rade i da se bave onime čime su se bavili čak i u ratu, kada su spevali da dekontaminiraju i mnogo ozbiljnije probleme kao što je osiromašeni uranijum, a da neće da se izbore sa koronavirusom. Pozovite lekare koji neće klimati glavom zato što su na određenim pozicijama i funkcijama, nego zato što su stručni, će vam reći pravo šta treba raditi.
Pa možda je bolje rešenje ono što mnogi ljudi sad već predlažu, da smo karantine napravili samo za rizične grupe i da su oni zaista u snažnim karantinima, a da sve druge društvene grupe koje nisu toliko ugrožene koronavirusom ne budu u karantinima, ne budu u policijskom času, nego li da rade i da pomažu ovim ljudima koji su iznad 65 godina, a koji svakako treba da budu u karantinima. Dakle, to je jedna mogućnost koju niko nije analizirao. Zašto? Pa zato što vi naređujete svako večer šta će se raditi. Neće vas nacija slušati o tome. Proći će vanredno stanje. Doći će ekonomski problemi. Napašće vas frizeri, konobari, radnici u prodavnicama i svi drugi koji će ostati bez posla. Džabe održavate socijalni mir preko penzionera i javnog sektora. Džabe. Jer ne postoji u ovoj državi samo penzioneri i javni sektor. Postoje i ovi drugi. I prestanite više da svađate svakoga sa svakoga, penzionere sa drugima, gastarbajtere sa domicijalnima, privatni i javni sektor. Dakle, nije rešenje ovako u momentu zavadi pa vlade. Nije rešenje, nije održivo rešenje. I zbog toga, dakle, ajde da se dozovemo u pamet. Nama sloga treba, ali samo ako je sloga oko normalnih stvari. Ne možemo se saglasiti i ne možemo se složiti oko toga da je normalno zatvoriti granice za srpske državljane. Ne možemo se saglasiti oko toga da je normalno ne ugledati se na Nemačku, Francusku i Rusiju, a ugledati se na ne znam koga. Na ko je sada primer konkretno za funkcionisanje države u uslovima pandemije i na koga se mi ugledamo? Kina. Pa Kina ima potpuno drugačiji ekonomski, socijalni, politički i društveni sistem u odnosu na Srbiju. Drastično drugačiji. Oni imaju jednu partiju, oni imaju jednu vojsku partijsku. Oni imaju jednu vrstu discipline, jednu vrstu civilizacije i kulture. Oni žive u karantinima od kad postoje skoro. Dakle, nije ista situacija kao u jednoj evropskoj državi kao što je Srbija. Nije isto. I ne možemo se ugledati na Kinu i hvala im na pomoći, ali oni ne mogu biti model organizovanja države. Makar ne evropske države. Ja zaista ne shvatam da smo mi od jedne evropske nacije i civilizacije došli do toga da postajemo šta? Azijska nacija. Pa ne može to tako. Prosto nije normalno. I zato treba se ugledati i napraviti sistem i model funkcionisanja kakav mi možemo kao društvo, nacije i civilizacija da izdržimo i podnesemo. To treba da budu rezultati sada aktuelne krize, dakle da iz ovoga izađemo pametniji i jači, a ne posvađaniji, razoreni i bačeni na kolena.